24 sata u poslu, 7 dana u nedelji bez praznika, slobodnih dana. Dragoslav Uglješ iz Kovilja sa preko 130 grla stoke uz pomoć porodice u koštacu sa dnevnim problemima. Svako jutro u 4 tako krene, pa uveče do 10, nema stajanja. Ujutru čim ustanemo pravac u farmu i do 8-9, sad ima baš dosta goveda, do 8-9 ne završimo pre podne, posle toga se raspoređivamo svako na svoju stranu, na njivu, na drugu kuću, priprema hrane i svako na svoj zadatak. Već 4 generacije unazad porodica Uglješ uzgaja stoku. Ranije generacije su više bile opredeljene za tov, dok su mlađe opredeljene za muzna grla. Deda i pramdeda i otac, oni su više bili opredeljeni za tov. A vi 90. onoj malo inflaciji, krizi smo počeli sa muznim grlima, tako da smo sad raširili s nekih 60 muznih krava i oko 50-60 imamo u tovu junadi, te vadi nekih 135 grva ima. Trenutno 140, tačno ni ne znam, tebe se često ima. Nije redak slučaj da se u štalama ovog domaćinstva krava obliznije, a pre nekoliko sedmica u ovo domaćinstvo stigle su i trojke. Pored muznih grla i tova bikova, muški deo porodice Uglješ bavi se i ratarskom proizvodnjom, kako ne bi kupovali hranu za stoku te zatvorili lanac ishrane. Radili smo soju 3-4 dana, a sad smo juče krenuli, skidamo kukuruz. Vršemo na njivi i vučemo na sivost, tako da je vlaga odgovarajuća i dok je lepo vrijeme da što više odradimo. Radne snage nema, godio bi nam čovjek da u farmi, da vozi traktor, ne može nikog naći. Neće, jednostavno neće. Šta utiče na to, ne znam. Industrija je povukla mnoge ljude, otišli su u grada rade. Mnogi što bi mogli imaju socijalu, neće da se bakću da smrde. Kad čuju za krave, da vam ne pričam koji je odgovor. Iako ima oko 500 litara mleka dnevno, Dragoslav nije u potpunosti zadovoljan profitom koji ostvaruje. Međutim, kada se sakupi novac od subvencija, može da se opstane. Da krenem od ružnog, pa da završim sa lepim. Mleko je u jedan par bilo jako primamljivo za zimu, u zadnji godinu, da onda je krenulo, ne znam šta se desilo. Da li je uvoz, da li je višak, ne mogu vam reći. Pala je cena, mi dajemo privatnoj mlekari, tu je oko 50 dinara. Opet mogu da pozdravim ministarstvo što je podiglo na 19 dinara premiju. Neki 70 dinara, ja ne kažem da tu ima neke ekstra zarade, ali opet na količinu, na svakodnevni prihod, svaki 15 dana isplata, opet ostane nešto. Subvencije za krave, subvencije za bikove, umatičene su nam sva grva. Mogu i to da pozdravim ministarstvo, dobili smo u petak, znači i premiju za mleko i subvencije po grvu, za krave, subvencije za junice, subvenciju za tovnu junad, znači u jednom danu je sve nam leglo na račun i ovim prilikom pozdravljam. Koliko vam to znači? Puno jako. Puno, evo, dolazi nam naplata, radimo državnu zemlju, imamo za 10 dana, dolazi nam da platimo, plaćamo privatnu arendu, ipak velika, lepa je to svota para i i sad je malo, ako neke hrane će zafaviti, da u cerke, da li suncukre, to je sačme, dok je neka niža cena, možemo sad kupiti. Što god ranije dobijemo, bolje ćemo isposlovati za našu farmu. Telac otišao gore, drastično gore, nisu toliko ispratila cena bikova koliko je otišla cena teladi. Ali opet mi imamo neki 40-50, kako koje godine, 60 ima krava, pa sad koliko nešto zamenimo, žensko za muško, nešto ostavimo, nešto dokupimo. Trenutno su bikovi od 2,9 do 3,05. Čujem da se zadnji naš utovar je bio 3 evra. 3 evra. 600 kilo. Imali smo sad od proveto s tri utovara, od
598 kiva, prosjek je bio do 627, tako su izmeri. Držimo simentaciju, sad smo nešto ubacili ove tovni rasa, belgijsko poavo. 1800 i neki 130 eura subvencije, ako dobijem 15.000, tako izađe oko 2.000 eura po biku. A kad kažete da je cijena te ladje otišla gore, što to znači, koliko gore? Pa otišla je mnogo. Telac su bio oko 600, 650, 700 eura. Sad je dostigao cenu i blizu 900. Viškova hrane ostane ako se vredno radi, iako je dobra godina. Trenutno Dragoslav i brat obrađuju oko 400 jutara zemlje. Prošla godina suša nas je zadesila katastrofalno, da nije bilo ovog, ne znam ni kako bi sve premostili. Pretprošle godine isto tako. Stajnjak, evo sad skidamo soju, skidamo kukuruz, gde su njive pođubrene stajnjakom, imamo i tonu kukuruza po jutru i tonu i po više gde je stajnjak, a u odnosu gde nije bacan. Tu je najbitnije danas jeftina proizvodnja hrane, silaža, da može da se ušpara u proizvodnji tova. Sada im otkup mleka vrši obližnja mlekara, mada, kako kaže, uvek se rado seća prošlih vremena kada su nosili mleko na riblju pijacu i gradske poslastičarnice. 22 godine smo bili na ribljoj pijaci, poslastičarnice, 2-3 veće u gradu smo snabdevali sa mlekom. Dok nas nije stisnao posao ovde, povećali smo mnogo više stoke, povećali ratarstvo, tako da nismo imali radnu snagu, nismo imali, onda se tata vratio. Jednostavno, kad su počeli marketi, diskonti, odložena plaćanja, narod je išao tamo i kupovao je više u marketima. Opao, jednostavno, pijace su se počele gasiti. Najbolje nam je bilo od 90. do tu neke 2004. 5. Tu mogu reći da smo najviše profita i najviše stvorili kapitala iz stočarstva. Sada im otkup mleka vrši obližnja mlekara, mada, kako kaže, uvek se rado seća prošlih vremena kada su nosili mleko na riblju pijacu i gradske poslastičarnice. Dragoslavova majka Danica Uglješ nekada je bila zadužena za pravljanje sira, tvrdog, mekog, lisnatog. Sada kaže da ga i oni kupuju u radnji. Da li je bilo lakše? Bilo je bolje. Radilo se, ali se znalo za čega i kako. Mnogo manje je bilo posla, a više je bilo para. A sad imamo mnogo posla, a nemamo neke prinose i prihode kao nekad. Nekad se muzlo manje krava, pa smo imali više para, skuplje mleko i bolje se prodavalo. Sad ne treba mleko nikom, ucenjivaju nas i tako. Samo molimo Boga da nam prime. Nosilo se na pijacu u Novi Sad mleko, sir, poslastičari svi u Novom Sadu uzimali po 50, po 100 litara dnevno. Znalo se kome poslastičarnica City 10+, mislim, sve su poslastičarnice uzimale mleko. Dragoslav priču završava rečenicom da bi, iako ima tri ćerke, voleo da ga neko nasledi u ovom poslu. Voleo bi bar neko da ostane tu. Grahota je, to je stvarano, da se sad odjednom to preseče, a svako neka ide tamo gde mu je bolje. Svi kukaju, a ko je u tom poslu, retko ko je izašao. Ko jednom izađe, taj više nikad neće napuniti farmu. I sad ponavljam, ja ne kažem da tu ostaje velika svota, pa ali siguran je neki novac. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.